Anita, moje mišljenje je da si ti predvodnik ili da treba da budeš predvodnik jednog novog tima Pirota, s obzirom na to da neke tvoje starije drugarice bi polako trebalo da pakuju svoje torbe, s obzirom da ih je vreme prevazišlo, to nisu one krive, videli smo kakav se rukomet igra savremen, brz, i da će ipak morati jednog trenutka da dođe do nekih promjena. Zbog toga sam izabrao tebe, jer ipak ti na neki način si neko ko treba da bude predvodnik ovih mlađih, a ima ih. Pa jeste, što se tiče mene, ja bi trebalo da budem predvodnik, ali ja se tako ne osjećam. To jest, ekipa se sastoji od 6 igrača na terenu plus golman, tako da ko je na sredini, to jest, on bi trebalo da bude predvodnik cele ekipe, to jest na terenu i kad igramo. Tako da se ja ne osjećam kao predvodnik. Ne, ja mislim, sa mnogo simbolike i tu si dugo vremena, I još uvek si neko pun energije, pun snage, tako da to je ono što treba našoj ekipi. Sa ovima mlađima, da u stvari, da ih ne nabrajam sad. Videli smo ove mlada ekipa, snažna, poletna, igra savremeni rukomet. Što se tiče Bora, oni jesu jaka ekipa, oni, naravno, to je profesionalizam, oni to i rade, to je njihov posao, kod nas nije tako, kod nas jedna ide u školu, jedna radi. Mi nemamo dva puta dnevno treninzi, mi igramo samo determine što imamo u hali i to je to. Dobro, oni su ozbiljno shvatili sve ovo. Da, pa koliko sam ja čula, njihov cilj je da uđu u taj viši rang, kao što su i bile ranije Bor ekipa. Doveo je Kiza, im je trener koji je bio i ranije u Boru, tako da on očekuje da će ići u viši rang. Nama to još uvek nije cilj, mi se nadamo da ćemo ove sezone bar opstati u ovoj ligi, pa za kasnije vidjet ćemo. Mi smo naravno pirotska deca, nemamo ni jednu igračicu sa strane, a kod njih dve igračice su samo iz Bora, ostalo su sve sa strane i one se bave, to je njihov posao. Dobro, sad smo videli gde smo i koji su nam ciljevi. Dakle, sve ono što možemo kući da